U tantričkom šivaizmu imamo jednu ideju koja kaže da postoji samo jedan subjekt, a da je sve ostalo objekt. Je li nam to jasno? Gledamo gore, gledamo dole, gledamo sa strane, kao šta je sad rekla, ono bila jedan subjekt, sve ostalo objekt. Znači ono što smo malo prije rekli, samo isključivo o tebi ovisi kakav će biti tvoj život. Ti si subjekt, sve ostalo objekt. Ovo za što misliš da su subjekti su zapravo objekti. Okay? I mene fasciniralo kad sam pročitala neku knjigu iz NLP-a, to vam je neurolingvističko programiranje, koja kaže da si ti 100% odgovoran za svaki svoj razgovor. To ste čuli možda na mojim predavanjima. Znači, ti si 100% odgovoran za svaki svoj razgovor. Ti kažeš, ali kako 100 kad ja imam 50% tu od dvoje ljudi? Je li ne, ti si subjekt, ono drugo je objekt. Na tebi je da taj razgovor bude onakav kakav ti hoćeš da bude. Okay?